Moram priznati da mi je puno zanimljivije u New Yorku, ali problem je to kad živiš ovdje, onda stvarno treba ti jako puno novaca da financiraš neki normalni život, jel? Stvarno je skupo ovdje. I da, kad ti dođeš ovak na tjedan, dva i potrošiš jedno 2000 dolara na, šta ja znam, na hrane, piće i sve to. Ali to je to je neodrživo, jel? Ne možeš. I onda ljudi poput moje tete, ljudi koji žive ovdje, poput moje tete, oni su stvarno štedljivi. Moraš stvarno ili puno zaraditi ili malo trošiti. Jer sve je dosta skupo ovdje.